igrača koji ide polako, Kobre, ali Brizan Ante Jakovljevića, tako momci, je prvi ušao i došao. E da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će staviti, ko će Nikles da uključi. Ajde, Azame, šuti jebote, da. Evo borbe u udara. Biće dobra borba s Venimirem, koji ne može, ima noge. Pa tako on ima. Sedi na stranu. Želje su jedna. Ajde Kobra. Nešto ne mogu, nije sad dobro. Da čujemo malo krajno i ostali navijače Jakovljevića, možemo li i ostali pozdraviti ovu borbu. Nagradimo je publiku, nagradimo, velika je čast vlasnicima. Bikova rača kad dobi apuls, i oni njihovi bikovi. Ajde malo popij piju. Popij jednu prču, je zgodnije na platku. Ajde, ajde. Pošteno, nema šta sad. Ko će ima 50 peninga, vas da. Eto ga pena. Laš je na plati. Jel pjer, laš je na plati. Ima je prsti. Može još jedna. Treba da sad ti piješ. Zemo. Mogu još jedna. Zemo. Oće okućina i tebi se. Šao mu. Treba da još tišta. Gledaj, ni to je nemoje nosa po ruci. Pere, par vrati i tu. Nemojte piri. Odrubara idemo sa Lukome, Vendići, Komerci, Kolube, Afrika, Muje, Hrvačića sa Vlasinja, Posušje, Vlasinji. Vlasinji se nalazi, očina jajce. O, kako je sada ovo! Kako je sada ovo vatreno! Jeste, to je ono pravo! Dobro! Kobra Saliha Bajrića, mjesto Bajrići, Zazin općina. Odakle nam je Ante Jakovljević? Da sam mlađi, samo 10 godina. Ja sam mislio... No je bude, da je toliko god. Zato će malo zezam. Kaže ima Marka na svom, samo sam mlađi. A nemojte vam. Dobro je borac, neće. Evo je, dobro je. Dobro je, Boris, dobro je. Pa ti si doli, ti si doli, jednoga doli, vidi doli, gdje maš, jednoga doli, jednoga ja sam, ne? Ha? Pa boli me, briga i za telefon i za tim. O, sunce. Neći kranuo sam se od toga, ima šesta godina skelije sam se kranuo. Kako smo skočili?
Nemoj opet vama lak. Odlučiti ovdje pobjednika, ali vidimo konverza između Kobre, Savjeta, Brizana, Ante Jakovljevića. Neješ ti me više zajebati. Kule, pojedu kameru u ruci. Neka je. I kako izvalio? Izvalio svi bubaši. Idi gledaj koliko je kola se vidio. Slabo su udarali, brate. Zemo kaj pupo. A zemelj, ni nam je ništa! Šta je napravo? Hvala ti se. Iđe tamo gdje valja. Ode. Ode. Ljudi, donji. Boga ti natraži. Ja sam mislio neće meni. Kad ode blizu, jem ga ja pola šura. Držu od apu se odavljam. I uzbrdo. Pa ja. Punjač, punjač. Nekad kasnije ćemo to. Pod nama je balans, kiraj. Aha, onda gdje najžešća muka ja sam... Kako uvijek mi stradamo, djevade? Kako uvijek mi stradamo? Ja sam bio stavao ude. Ne, ba pa. Ja sam ovdje za nekulitovi da ismimite, izbijete. Ha? Oće bikovi da ismimite, izbijete. Ima to svoj i vrednosti. Ha? Ma sine, nema više olova. Slavko, šta? Ma nema više olova, hama, biži i sine na brdo. Velja hvala. Lijepo bio na pokopu. Kiše je Božja, mažda. Ajde, iz neba i zemlje. Oni došli u 11 odružu. Oni su otišli. Zato je mene zapalo da vozam i po crvencam da ih razvonim. Ne, još mi otrapamo, ajde. Jednako, ja sam mjelo biti na pokoju. Onda on ima svoju klapu, meni kaže, iđe vam, dajte. Ja ću izvjetiti po crvenice, vratiti se na pokoju, idem s pokoju, pa ima vam dobro. I sve je jedna spličana na tivo. Aj, Kobra! Jedna spličana, zaustavljanje, ja šta bi stavio. Stavio. Vi nas mogu, kaže, zvjetiti po pokoju. Što bi, to nema šta, kad prođe borba, naštima ćemo se za onu. Hajde, veli vas i da. Bilo na jo, jesu. Malo sam pripustio da vi malo prokomentarišete, razminete osobno koje mišljenje date. Vjerovatno vas mnogi ste se i tipovali imati i svoga fana u ovoj borbi, ali što se tiče ove borbe sigurno čista desetka zasluženo. E da li će ovdje sada kondiciju na spremnost odlučiti, vjerovatno će i to biti. Ko je kasno nego ranije ustao i bolje spremio svoga bita, danas se a mi do krije kraja borbe možemo još jedno nagraditi i vlasnike i bitve u našoj borbi koliko a i to ide i Stipi i Mitro što su sastavili ovu borbu, ova podrška. Ja sam obećao, ja dolazim. Ajde. I onda odavizi stari u svakoga klica je vlikač. Nego dok malo dođu, mladi kupiri. Dobro se bodu. Boga mi jesu. I mi smo osjeti. Bila je Brnjina, brate. Ma jesu bile. Znači su ovi teži, ovi su teži, znaš. Ovi su teži, vikovi, ali gore. Radi ovoga ovdje što su došli je bolje. Ja bolje, preko. Oni nam nisu ni be, a ovi. Ujeti, dobro, bicikom.
Ovi viši. Mene sam činio na prizemlju, a nekako je opasnija. Vidio što je bojica vtara. Dobra borba, skrota borba i crpljuča borba između bikovodača Kobra Saja Bajrića, Cazin općina i Brizan Andrije Korjevića, poslušajte pro. A neki budu pripremni za dalje, da sreću borbu Hugo Bernić Komerca i Afrika Bologa Huje Krvačića. Vlasinje općina Jajce. To svaki nas je vidio. Tako kad smiju ću vas do toga. Ja konta neće na džema da neki ovdje bude kao što će. Neće. Oni se znadu, a dođe je dobro ljudi. Završi borba, Markani. No pa šta ja znam, jel to magnet nije li? Ja li ga znali. Je li sve u redu, nije ništa na sraju? Jeste, alak i kamera. Malo, malo kamera, malo slomili su ovi kolac. Malo džava, ništa, dobro je. Je li piva u redu? Pomalo smo pive propili. Prosio mi pivu. Je li, prosio mi pivu svemu. Tranulo dole, nije vele. Ma ne, dva sati. Ajde i ti Brizane, da imamo šta vidjeti. Vidi pere, majka je Brizanja, šta čovjeka. Aj Kobra, aj Kobra! I sada vidimo, sada vidimo! Možemo još jedno da gledati! Sada vidimo! Ko će biti vani, ko će biti vani! Ko će biti kao je vani! Ajde smo se krenuti! Idi Kobra! Da li Kobra je Brizan? Kobra će biti podjetni. Ti se live još, ali? Da, da. Spasi telefon, jes? Ma jebu. Kamera i telefon. Ti smali. Jedna već ga pusti, opće. Ajde više jebala, završi da naštimam ovo. Da vidiš na čemu sam donji. Pa fali jedna noga. Jedna noga, ja. A ja. Evo, to, to! Goli, goli, goli. Neš vamo, vamo neš više. Još mali, nema na tu. Tamo. Sarja Bajrića.
bolji bio i prvi dio. E, Bajriću, Bajriću. E, to je to. Ajde, ajde, nema govora. Kuća, kuća, sada je! Koliko je to spremno da se ovo nije skuva nikad. Vidim, nema. Nije, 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 ali... Evo je Osoje, pozdrav, evo. Sada zazim igra.